Ovo je bilo radno mesto Vladimira Marinkovića, prodavca koji je nakon rasprave sa komunalnom policijom preminuo od infarkta. Danas ovde lubenice koje nije stigao da proda, ali i venci, cveće i sveće. Nismo se družili, ali poznavao sam njegovog sina i njega. Došao je tu, svaki dan mu naplaćaju kazni, tu po 5-6 kazni, svaka kazna je po 5-6 hiljada. Sve mu je plaćao na ruke. Prošle godine 1,5 milijuna dao samo za kaznu. I došao mu je taj komunalac i teo da mu naplati kaznu. I Vlada mu je taj rekao, pokojni Vlada mu je rekao da je bolestan i ne smije da se nervira. I ovaj mu je rekao kao da će da pored njega da preživi treći infarkt. I onda ga udario ramenom i Vlada pa. Kolegi i prijatelji sa pijace odlučili su da prodaju preostale lubenice i da novac od prodaje predaju porodici pokojnog Vladimira. Organizovao da se prodaje ono što je ostalo njegova lubenica, ono, roba njegova. Naša čoveka tamo da mu prodaje to, da ne bi bacio propad, imam čovek, mnogo robe tamo i cveće i svega ima tamo. On radi dugo ovde, oko 15 godina. Šta je bilo među njima tamo, ja nisam bio u toku događaja, ali desilo što se desilo, to nije u redu, ne valja. Ni sa jedne, ni sa druge strane, on je otišao, a ovaj... Zbog ovog incidenta oglasio se gradonačelnik Beograda Siniša Mali, koji je rekao da nikada nije i da neće tolerisati nasilničko ponašanje ljudi u uniformama, ali da je važno da se sačekaju rezultati ove istrage. Svrha komunalne policije je da uvede red u grad kako bi on bio bolje mesto za život i da se omogući građanima da se osete bezbedno. Oni nisu tu da bi demonstrirali moć prema našim sugrađanima. Ipak mislim da nije dobro da se prerano donose bilo kakvi zaključci ili da se pojedinci i institucija osuđuju. U međuvremenu inicijativa Ne davimo Beograd tokom dana izvela je performans tokom kojeg su bacili 200 kg lubenica na sedište komunalne policije u Beogradu, ali i na svom Facebook profilu objavili da očekuju ostavku Nikole Ristića i istragu brojnih neprihvatljivih postupanja komunalne policije od samog svog osnivanja. Mi smo danas pokušali da dobijemo sagovornika koji bi nam ispričao ispred komunalne policije u vezi ovog nesrećnog događaja. Ipak dobili smo odgovor putem SMS-a da je interna istraga u toku, da su u nju uključeni i drugi nadležni organi i da sagovornika na ovu temu nećemo dobiti sve dok ne bude gotova istraga i to će biti u toku sledeće nedelje. Ukoliko se osvrnemo nekoliko godina unazad, ovo je samo još jedan u nizu nasilničkih događaja koji se vezuju za pripadnike komunalne policije, a ovaj snimak sa YouTube-a iz gradskog prevoza još jedan je od dokaza.